Ja ne mogu da razumem da nekome može da smeta ako se nešto gradi što olakšava život građanima. Mi, naravna stvar, želimo da uradimo što više kako bi obavili još mnoge poslove koje stoje pred nama zbog toga što to građani od nas i očekuju. Prema tome, oni koji misle da ne bi trebalo ništa da rade, ti treba to tako da u svom programu predstave, a ne da im smeta ukoliko se nešto gradi. Ja mislim da je dobro opredeljenje Demokratske stranke da nastavi sa tempom kojim je počeo i mislim da ima kapacitete da uradi mnogo, mnogo više toga.